Ispod moga pranca jutro zapleteno u dubinama kao lice stranca. Naboralo se more u daljinama kao tempera. Kiša, nebo, oboji, takve je boje srce moje od kad me ne voli. Kao tempera, kiša, nebo, oboji, takve je boje srce moje od kad me ne voli. Kada krenu zime i nakupe se alge na koritu i na moje ime, u zaboravu tvome duboku kao tempera, kiša, nebo, oboji, takve je boje srce moje od kad me ne voli. Kao tempera, kiša, nebo, oboji, takve je boje srce moje od kad me ne voli. Kad me ne voli. Muzički gosti, poštovani gledalci jutarnjeg programa, pre svega Đorđe Novaković i Božidar Mihajlović. U pitanju je Beat Band. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Koliko postoji band? Band postoji već 2 godine, aktivno se svira, radi, snima. Hoćemo da napravimo i ostale, da pomenemo ostale članove benda. Naravno, mi smo jednostavno rečeno Đole, Laza, Prla i Boža. Po nadimcima. Prosek 20-ak godina, rekao bih. Upravo tako, da. Mlad band, vrlo. Šta se peva, svira? Svira se i peva sve što je aktualno u suštini, sve što ljudi žele da čuju, i pop, pa čak i strani, i domaći, i rock, i narodno, sve što ima prosto zahteva da se čuje i da se uživa. Da se rade, veselje. Veselje, pa mislim, klubovi uglavnom, kafane u Beogradu i tako. Snimljen je i spot. Tako je, naša prva pesma, naš prvi spot u izdanju Brainstorm Productiona iz Bačke Palanke. Snimili smo prvi spot sa prvom pesmom. To možete pogledati na našem YouTube kanalu. Nešto ćemo kasnije pogledati spot. Naravno, i spot ćemo videti. Pesma se zove Noć zbudimo grad. Jako bitna. I eto kao... Bitno što je spot ili bitan naziv? Bitan je naziv. Zapravo... Budite vašom pesmom grad. To je naš u suštini slogan za svaku svirku. Znači, zbudimo grad, tako najavljamo svaku svirku, i prosto to nekako i opisuje našu energičnu svirku. Pre svega, to je najvažnije kad je ovaj bend u pitanju. Energija ta neka koju na nastupima pružamo. Skraćenica, bit, što znači, neko značenje? Bit je dvoznačno. Mi smo to prvenstveno mislili kao bit, kao srž, suština, ali ljudima je asocijacija prva na bit u smislu ritma, u smislu ritmike, tako dinamike neke, atmosfere. Koliko je teško mladom bendu da se probije, čuje, radi? Pa, prilično je teško. Prilično je teško, ali trudimo se, obstajemo nekako. A kako? Kako se trudite i kako obstajete? Svojim radom, pesmama? Tako je, naravno. Radimo
radimo 2 do 3 puta nedeljno. Jednom što se tiče Beograda, svake subote radimo gostovanja širom Srbije. Sljedeće nedelje smo u Negotinu, a ne tamo smo u Somboru. Nedelje i tako već unapred zakazanih nastupa koje to zaokružuju kao taj jedan rad i cilj svega. Gde možemo tu ovde u okolini da vas čujemo? Pa u okolini, evo baš u subotu smo, na primjer, u Kačarevu, u jednom velikom klubu, Beli Anđeo se zove. To je blizu Beograda, tu kod Pančeva. A u petak smo u kafani moje bivše u Beogradu, u Resavskoj 24, pa... Mnogi bendovi koji, da, doći ćemo, nije daleko, mnogi bendovi duže pevaju od vas pa nemaju spot, eto, vi ste se odlučili da... Pa nama... Da izdate spot. Nama zapravo nije mnogo teško da proizvedemo i pesmu i tekst i da to snimimo, s obzirom da se on bavi produkcijom i da je završio tu školu i da imamo na raspolaganju i studiju sve i da pišemo sami sve. Tako da spot je bio logično rešenje za prvu pesmu nekako. Božedara, šta je bila? Inspiracija? Ako će biti još možda pesama? Ne, za inspiraciju ćete morati pitati Đoleta, jer je Đole tekstopisac. Dobro. Đole je napisao tako je. Produkcijom, aranžiranjem i snimanjem. A, dobro. Radio produkciju pesme. Dobro, kada je produkcija u pitanju... Tako, mi smo neki mali zatvoreni tim, više, tako reći. Đole pravi muziku i tekst, dok ja završam taj neki produkcijski deo posla. Tehnički, što bi rekao. Dobro, treba inspiracija i za završen deo posla. Naravno, za sve treba inspiracija, ali prvenstveno je to najbitnije, napraviti dobru pesmu. Pa jeste, da. Što se... Nije lako, ali inspiracije ima stvarno na pretek. Mi smo nekako hteli da kroz tu neku veselu melodiju i priču o tome kako eto, izlazimo, družimo se, zabavljamo se, provučemo jednu vrlo važnu temu, a to je da sve više mladih ljudi odlazi iz naše grade i svih gradova širom Srbije. Prosto neki dragi ljudi s kojima smo se ranije godine aktivno družili više nisu tu iz ovih ili iz onih razloga i prosto nam nedostaju, pa smo njima i posvetili ovu pesmu. Jedan deo pesme, jedan stih pesme kaže tu gde si rođena, tu i ostani. To je jako, jako bitno po nama, mislim. Mislim da ovde ipak ima smisla ostati i da je ipak na svome najlepše. A šta mislite, zašto onda mladi ljudi odlaze? Pa odlaze iz finansijskih, ekonomskih razloga koji su potpuno razumljivi. Pa znači, pa su prinuđeni da moraju da odlaze. Pa jesu, ali onda kad se probudite jednog dana za 20 godina, shvatite da vam koreni nisu ni ovde ni tamo, vrlo je teško. Izrodite neku decu koja nisu ni stranci, ni domaći, niko, njima nije jasno kako im je poreklo. Mislim da je to vrlo važno. Mladi ste, a zrelo razmišljate. Hvala. Ko je najpopularniji u bendu? Kome devojke? Pa Bože, najviše prilaze. Ja mislim da se vidi po frizuri. Ne, dobro, frizura nam je jako slična. Pa onda krenu ka tebi, a u stvari oče ka njemu. Pa tako nekako stojimo na bini jedan pored drugog, pa nam nikad nije jasno zapravo kako u stvari gleda. Dobro, i kako se branite? Kako se branimo? Pa brani nas bubnjar, baca palice. Palicama, da. Šalim se, ne branimo se, Boža se ne brani, ja se nekako iskradem posle svirke uvek, ja se još i malo branim. A što bi se branio? Pa eto, imaš devojku? Pa kao... A to, dobro, onda je opravdano. Da. Onda je opravdano. Onda ti moraš sve na sebe, šta sad da radimo? Šta će? Da, nekad moram da se žrtvujem. Da preuzmeš taj veliki, ogroman teret na sebe, tako. Hoćemo još nešto da čujemo, izvoli. Šta ćemo čuti? Evo možemo jednu življu pesmu koja se dosta svira i traže na nastupima od Saše Kovačevića, Noć do podne.